Hvala, gospođo Miladinović. Reč ima Vjerica Radeta. Izvolite, gospođo Radeta. Dame i gospodo, narodni poslanici, današnji dnevni red je apsolutna propast i krah onoga što radi Zorana Mihajlović na mestu potpredsednika vlade i ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, a boga mi i ozbiljan poraz vlade Republike Srbije koja dozvoljava da još uvek Zorana Mihajlović sa reputacijom koju ima bude ministar u ovoj vladi. Mi danas imamo na dnevnom redu, na primer, zakone, ovaj koji se odnosi na planiranje i izgradnju, menja se 14. put. Od kad je Zorana na vlasti, ovo je 8. izmena. Da li neko normalan može da misli da ovakav zakon može imati ikakvu svrhu i da ovakav zakon može išta da znači? Plovidba i luke menjaju 8 puta, vazdušni saobraćaj 6 puta, prevoz u drumskom saobraćaju 5 puta, izgradnja za stanove za pripadnike službi bezbednosti za godinu i po dana 3 puta. I ovo je zaista neverovatno, a posebno je problem što su posledice donošenja ovakvih zakona katastrofalne za sve ljude koji žive u Srbiji. A da ne kažem, ovaj zakon o posebnim postupcima radi realizacije projekata izgradnje i rekonstrukcije linijskih infrastrukturnih objekata, opet lex specialis. I ovo je neverovatno i nije prvi put da mi od Zorane Mihajlović dobijamo, a vi to prihvatate i glasate za to, lex specialise koji se, kroz koje se na jedan potpuno nezakonit način tretira eksproprijacija zemljišta. Kao da nemamo zakon o eksproprijaciji, a imamo, ali jednostavno Zorana Mihajlović zapravo kroz ove zakone pokazuje svoju pravu ulogu u vladi. Ovo što ona radi je klasična špijunaža. Jer ako neko donese, ne znam koliko puta promeni zakon o legalizaciji, a sad ga zove valjda zakon o ozakonjenju, i kaže da će do 2023. godine sve morati da se legalizuje, a sve što se ne legalizuje biće porušeno, a ništa nije urađeno, zakon je takav da ne može gotovo ništa da se legalizuje i ništa se ne legalizuje. Dakle, svesno je išla na to da što je moguće više objekata bude porušeno i naravno da onda kada dođe do rušenja, da se onda sa lokalnim funkcionerima koji uzimaju pare i koji će uzimati i koji sad uzimaju pare tali kao što je inače to navik. Zorana je dakle blokirala legalizaciju objekata kao što je blokirala rad katastra, pa smo onda imali skoro godinu dana da katastar u Srbiji uopšte nije funkcionisao. Kada su u pitanju ove eksproprijacije koje su na dnevnom redu u jednom i od ovih zakona, a već su bili u dnevnom redu onog lex specialisa za onaj deo autoputa Preljina-Pojate, i mi smo tada rekli šta će se desiti kao posledica tako lošeg zakona, ali naravno niste nas slušali i posledice imamo sada na delu. Strašne se stvari dešavaju na trasi tog autoputa. Menja se namena zemljišta građevinskog u poljoprivredno da bi ljudi dobili manje novca. Niko živi ne zna kuda mu tačno prolazi ta trasa. Mnogi ljudi nisu saglasni sa cenom koja se nudi za eksproprijaciju, ali im se na silu ulazi u njihove parcele. Nije rešen problem onog dela Moravskog toka zbog onih parcela koje su nestale zbog krađe šljunka i peska iz Morave. Dakle, nije urađeno ništa, a poseban problem su zgrade. Recimo, na ovom delu koji nije baš na ovom autoputu, ali recimo objekti na putu za Batočinu.
nemate odgovor na pitanje šta će da rade i kako će da žive u svojim kućama ljudi kojima taj put za Batočinu prolazi 80 centimetara daleko od kuće. A te kuće nećete da rušite, već ih ostavljate da neko živi faktički na autoputu. A čak su im i ulazi od tih njihovih porodičnih kuća okrenuti ka putu i onda, ne znam, o svom trošku moraju da okreću ulaz na drugu stranu i tako dalje, ali opet kako mogu tu da žive? To vas, naravno, ne interesuje. Vi zakone, ja sam radila isključivo pravničke poslove više od 20 godina kao diplomirani pravnik i nemam pojma koliko sam zakona pročitala i primenjivala. Na funkciji narodnog poslanika sam pročitala stotine ili hiljade valjda predloga zakona, ali ovakve tekstove zakona, kakvi su ovi vaši, inače kakvi su predlozi zakona koje ovde Zorana Mihajlović predstavlja, ja mislim da niko živi nije video. Tu nemate pravnu normu, to je opisivanje, to je ćaskanje kroz pravnu normu, to je ako ne bude ovako, bit će onako. Nemate jasnu, preciznu i konciznu pravnu normu da znate šta je tačno propisano i šta ćete sutra da primenjujete. I meni zaista čudi da kolege pravnici i koji podržavaju vladu ne reaguju kod vlade da se ne donose ovako loši zakoni i formalno loši. Suštinski loši, što je još gore, ali formalno loši, formalno ne liče na zakonski tekst. Zorana Mihajlović se i malo pre inače ima običaj da se hvali sa nek 350 km autoputa i tako dalje. Znate, dobro je napisao naš kolega Vladimir Đukanović u jednom svojoj kolumni, ne znam čime se ona to hvali, jer da se nije Vučić lično zauzeo tih autoputeva i koridora, svakako ne bi bilo. Ali evo, mi odajemo priznanje Zorani Mihajlović, njen doprinos je ovaj put Preljina-Pojate, ali to košta državu Srbiju ukradenih 300 miliona evra za posao koji je dala Behtelu. Da li Zorana Mihajlović ima odgovor kako se desilo ovo što je ovih dana aktuelno, kako se desilo da se opljačkaju građani na naplatnim rampama, da im se umesto 300 dinara uzima 1800 dinara na delu autoputa i tako dalje. Kako je moguće kod tako savršenog mozga da se dešavaju ovakve stvari, koje su ozbiljan problem? Na stranu to što ste povećali cenu putarina kad ste otvorili koridore, nego još i ovo. Zakon o planiranju i izgradnji, izuzetno je važno da se kaže, donosi se iz jednog jedinog razloga. Donosi se da bi se mogle postavljati male hidroelektrane uz građevinsku dozvolu bez planske dokumentacije. E, to je ta caka koja se krije u ovom zakonu. Naravno, nije to ništa čudno. Treba da se podsjetimo da su male hidroelektrane počele da se grade i da se planira njihova gradnja upravo u vreme kada je Zorana Mihajlović bila ministar za energetiku. Ovo je kasnije samo nastavak. I sada građani Srbije treba da znaju da su džabe branili svoje reke od ovih investitora za male hidroelektrane, sad će ti ljudi dolaziti sa građevinskim dozvolama, jer će ih moći dobijati onaj ko da više i moći će naravno bez ikakve planske dokumentacije da dobije takve dozvole. Da se razumemo, pre svega radi javnosti, mi u Srpskoj radikalnoj stranci nemamo ništa protiv gradnje mini hidroelektrana i svih tih mogućnosti korišćenja obnovljivih resursa, ali mi mislimo da to treba i te kako planski da se gradi, da ni jedna mini hidroelektrana ne sme da ugrozi ni jednu porodicu, ni jedan deo nekog naseljenog mesta, ni jedno naseljeno mesto, ni jedan deo opštine. Postoje delovi reka na kojima to može da se radi, ali to mora da se radi planski i to mora da se radi ne ovako kako će ovaj sad zakon da,
da uradi, na osnovu ovog zakona da se uradi, da će se te dozvole dobijati tamo gde nekom padne na pamet, a znate zbog čega to rade? Ovi Zoranini kompanjoni koji su ovo započeli dok je ona bila ministar energetike, njima se ne isplati da grade mini hidroelektrane daleko od naseljenog mesta. Znate, treba provesti infrastrukturu, to košta. A ovako lepo unište jedini izvor, jedinu neku vodu u nekom selu ili u nekom delu neke opštine i baš ih briga, prikače se tu na sve infrastrukturne objekte, a to što ljudi više neće imati trunke čiste vode na teritoriji te opštine, to svakako nije briga ni Zoranu, ni ove njene kompanjone. Ovih dana se aktualizovala priča o Zorani Mihajlović, o svemu onome što smo mi govorili godinama unazad o njoj, kada je ona ovde iznosila da mi imamo nešto protiv nje i da mi srpski radikali ne bismo imali šta da pričamo, da nije, zamislite, Zorane Mihajlović, ali sve ono što smo mi govorili, dakle, evo, ispostavilo se da je apsolutno tačno. Pitamo Zoranu Mihajlović, pitamo pre svega Anu Brnabić, pitamo sve vas, drage kolege koji ćete glasati za Zoranine predloge, šta je, kakav je odgovor Zorane Mihajlović na optužbe Miroljuba Jeftića, direktora infrastrukture železnica, koji je u prvom javljanju kod tužioca rekao da je tačno da je dobijao mito u vezi eksproprijacije, naravno opet eksproprijacija jer se uglavnom sve radi uz mito i na trasi brze pruge i da je deo tih para davao Zorani Mihajlović, odnosno njenom, kako se to kaže, partneru. Dakle, nemojte samo da čujemo odgovor, on je posle tu izjavu povukao ili nije povukao, jer mi ne prihvatamo na odgovor na majke mi, nego tražimo da se ovo apsolutno utvrdi, da se apsolutno sve ispita i da vidimo koliko je to Zorana Mihajlović uzela para preko tog Miroljuba Jeftića, a sad vidimo takođe da umesto njega hoće opet da postavi neke svoje ljude na njegovo mesto. Zoranine tašne, tri u vrednosti od 10.000 dolara, broš od 5.000 evra, privezak od 3.000 evra, to je nešto što je postala urbana legenda i svi živi o tome pričaju. Jedino mi nemamo odgovor na pitanje kako je moguće da neko može toliko novca da troši na takve stvari. Nismo zaboravili ni krađu sa kartice ministarstva kada je Zorana Mihajlović u inostranstvu potrošila negde oko 1,5 miliona dinara sa kartice ministarstva na svoje privatne troškove, na kupovinu kozmetike, donjeg veša. Deo tih para je odmah vratila, a 2015. godine je vratila dug od 895.951 dinar koliko je bila ukrala. E sad je naravno pitanje da li bi ona tako, koleginice Radeta, vratila... Molim vas, tu terminologiju, nema smisla. Molim vas, nemojte me prekidati, baš sam lepo... Pa moram. Ne morate, moram. I ne smete. Moram malo. Ne smete i ne morate. Moram. Dakle, kad takve reči koristite, moram. Samo malo. Ako neko sa kartice ministarstva potroši za privatne poslove, za privatne potrepštine, 1,5 miliona dinara, kako se to zove? Kako se to zove ako nije krađa? Kako se to zove? Šta, pozajmila, pa vratila je kad su je otkrili. A evo mi pitamo da li bi vratila da je nisu otkrili. To je ono što odgovor na to pitanje. Naravno, Zorana Mihajlović je jedini član vlade koji sebi može da priušti svaki dan i frizera i svaki dan kozmetičara da joj dolazi u kuću. I
stilistu još kaže na jednoj televiziji, hvali se žena da stilista specijalno za nju dizajnira neku suknju i da, da ta suknja nije za prodaju za druge mušterije, ako neko ipak insistira na takvoj suknji, onda je ona mnogo skuplja nego što su ostale suknje, jer Bože, to je stil Zorane Mihajlović. Ono što je, da ne mislite, gospođo Mihajlović, da mi evo samo nešto govorimo protiv vas, ja moram da vam kažem da mi je pre neki dan bilo tako toplo oko srca kad sam pročitala kako ste vi svoje prstiće utopili u rukavice od 30.000 dinara, od malih jagnjića, od njihovog krzna. A pogledajte moje rukavice koje su mnogo lepe, koje su kupljene na tezgi na Zemunskoj pijaci za 300 dinara. I verujte, tople, čuvaju prste. I sad kažu zlonamerni kako je nije sramota Zoranu Mihajlović da nosi rukavice od 30.000 dinara. Koda je 30.000, koda su to neke pare, jel tako? Pa to je samo jedan minimalac. To je samo Zoranine rukavice u novcu, mesečno na ime mesečnog rada i na ime minimalca, danas u Srbiji prima 350.000 ljudi. I to je zaista nešto što je neverovatno, nešto što ne dolikuje nekoga ko je na funkciji ministra u državi Srbiji, u kojoj se na tom mestu nikako ne mogu ne može zaraditi toliki novac. Zorana Mihajlović kaže da ne prima platu u vladi, možda i ne prima, ali mi pitamo gde prima i koja je to plata u Srbiji od koje može ovako luksuzno neko da se ponaša. Takva plata u Srbiji ne postoji. Ima Jorgovanka valjda. I niko više. I ne možete sve to dovodi u sumnju, sve ovo što Zorana Mihajlović radi, i sve to samo potvrđuje našu sumnju kada čujemo kako se uzimaju pare za legalizaciju, za eksproprijaciju. Evo, za eksproprijaciju imamo ovog Miroljuba Jeftića, ne znamo koliko je tačno Zorana uzela preko njega, ali je čovek potvrdio da jeste, pa tek koliko se para uzima za te mini hidroelektrane. Mi samo čekamo, a pretpostavljamo da će to pre izbora svakako da se desi, da bude uhopšena nekolicina lokalnih funkcionera koji besomučno uzimaju pare za legalizaciju. Zna se u Srbiji gde je to tačno. I čekamo kad oni budu uhapšeni da vidimo šta će oni reći, koliko su oni novca delili sa Zoranom Mihajlović, jer ona je napravila takav zakon da može da se legalizuje samo ono za šta ona zapravo da signal, i generalno legalizacija je u Srbiji nemoguća, apsolutno nemoguća. I sada će za dve i po godine ljudi doći u situaciju da strahuju da će po ovom Zoraninom zakonu objekti da im se ruše, i onda naravno šta im ostaje nego da jadni skupljaju da vide da daju pare. Kada je u pitanju, moram još da se vratim časkom na rukavice, ove od 30.000 dinara, da ne zaboravim, ministar Šarčević, kolega Zorane Mihajlović, je rekao da svako može da troši po svoje pare kako mu padne na pamet, i naravno nije to sporno, samo kad su u pitanju tačno one pare koje se zarade radom. I još je rekao bolje da kupuje rukavice nego da troši u kafani. Ali očigledno da gospodin Šarčević ne prati dobro sednice Vlade Republike Srbije, jer da prati, morao bi da vidi kako Zorana Mihajlović za ručkove takođe vladinom karticom u ekskluzivnim restoranima sa svojim poslovnim partnerima troši između 150 i 200 hiljada dinara za samo jedan ručak. A to što je slavila svoju slavu sa Skotom, to je onaj što je zaslužan za krađu 300 miliona evra za Behtel, to je tek nešto što, ne zato što ona ne zna šta je krsna slava pa je slavi u hotelu, to je njen problem, nego zato što se opet postavlja pitanje kako se to može potrošiti, odakle se mogu potrošiti
tolike pare kojima se ona razmeće. Ovo ponašanje i ove skupocene stvari koje svakodnevno gledamo, pre svega evo i u medijima, kod Zorane Mihajlović, to sebi samo može da priušti, završavam ovom rečenicom, to sebi može da priušti samo neki član ili članovi porodice tajkuna ili lopova. Koliko znamo, Zorana nije tajkun. Hvala. Hvala. Profesor dr. Zorana Mihajlović, izvolite. Hvala lepo na svim vašim komentarima, standardno su radikalski i hvala što ste moje ime pomenuli za sad, ako sam dobro izbrojila, 37 puta moje ime i prezime. Da, nije dovoljno, treba više, slažem se. I žao mi je što je vama tema Zorana Mihajlovića, što vam tema nisu zakoni, jer ovo nisu Zorani ni zakoni, ovo su zakoni koje je usvojila Vlada Republike Srbije, kao što sam rekla, na svojim redovnim sednicama i svaki od ovih zakona znači u stvari brže i bolju realizaciju svih puteva. Tako da, samo nekoliko stvari koje ste pomenuli da ipak odgovorimo. Prvo, Vlada Srbije je ta koja je pokrenula pitanje legalizacije objekata i svega onoga što se 20 godina ili više od 20 godina gradilo bez ikakvih dozvola. Činjenica je da jedinice lokalnih samouprave i gradova su nadležne da sprovedu proces legalizacije. Činjenica da to ne ide tako jednostavno, ali svakako ide mnogo više nego što je to išlo nekad pre, kada su cenjena poslanica bila takođe u vlasti. Što se tiče svake stvari koje ste pomenuli, uglavnom baratate, nažalost, neistinama, da budem nežna, da ne kažem neku drugu reč, i ta lažna briga za građane je više zaista neverovatna kod vas. Ali kad recimo pominjete parcele pa probleme na određenim deonicama, prvo, namena zemljišta se utvrđuje planskim aktom, bilo i jeste i biće, tako da to što ste izjavili nije tačno. Takođe, kad pominjete male hidroelektrane, odmah da bude jasno, mi smo dodali da ne bude zabune, da ne bi bilo da se opet i podbunjuju ljudi da su u pitanju male hidroelektrane, ne, odnosi se samo na biomasu, dakle na poljoprivredni otpad, da se može koristiti u proizvodnji energije u poljoprivrednim gazdinstvima i bit će još jednim amandmanom dodatno to napisano, da ne bi bilo bilo kakve vrste zabune. Moram da priznam da sve drugo što ste govorili nema nikakve veze gotovo ni sa jednim zakonom. Saglasna sam sa vama u tome da postoje institucije koje sve treba da ispitaju. Reći ću vam da sve što ste izgovorili vezano za železnicu i moje ime, u ovome što ste izgovorili je apsolutna neistina i laž. Čak nisu ni pomenuta moje ime, niti ime bilo koga iz moje porodice, ali se slažem sa vama da postoje nadležni organi koji su dužni da daju svima odgovore i zaista mislim da ćemo te odgovore i dobiti. Što se tiče mog rada i toga šta je urađeno prethodnih nekoliko godina, to vide građani Srbije. Da, jeste pušteno 350 km autoputeva, da, jeste rekonstruisano preko 350 km pruga, a o tome šta sam ja uradila govori moj predsednik, a ne nijedan drugi poslanik, pa makar to bio i Vladimir Đukanović, i ja sam ponosna na ono što moj predsednik kaže za moj rad i o meni i o verovanju u mene i moj rad. I za mene je to broj jedan, a onda iza toga naravno i građani koji vide šta smo sve uradili. Meni je žao što nema konkretnih stvari, dakle, za koje bih mogla da vam odgovorim, ali ako kažete da svi zakoni koje smo mi, koje je Vlada Republike Srbije predložila, a mene ovlastila da ih danas predstavljamo ovde i branimo u parlamentu, ništa ne valjaju, jer iz amandmana koje ste predložili, uglavnom ste pisali briše se, to su nekad radili inače Demokratska stranka i ovi svi njihovi razne partije koje su izašle iz Demokratske stranke, oni nikad ni za jedan amandman nisu dali konkretno svoje mišljenje, nego su napisali briše se. Naravno, mi smo vam odgovorili najbolje što smo mogli, ali sve vaše kritike padaju u vodu na osnovu onoga što sa druge strane postoje rezultati. Ti rezultati u zakonu o planiranju i izgradnji koje vi pominjete koliko se puta menja, ili bilo koji zakon koji se menja, svaki zakon treba da se usavršava i treba da se menja za dobrobit upravo i privrede i društva. Zakon o planiranju i izgradnji daje svoje rezultate.
Srbija je danas deveta u svetu po izdavanju građevinskih dozvola. U vreme kada ste vi bili u bilo kakvoj vrsti vlasti, dakle, mi smo bili 184. U vreme kada ste vi bili, imali smo 500 gradilišta, sada ih imamo 55.000. Dakle, moglo bi mnogo to, znači, svi rezultati su proizašli upravo iz zakona koje je ovaj saziv parlamenta i hvala mu usvajao, a Vlada Republike Srbije te zakone predlagala. Zakone ne piše Zorana, pišu stručni ljudi. Zakoni prolaze mnoge odbore u Vladi Republike Srbije, dakle od zakonodavnog do svakog drugog. Ako bilo koji zakon nije dobar, postoje takođe mogućnosti da ti zakoni, dakle, se promene u smislu ako vi smatrate da je nešto protivustavno i tako dalje, isto postoji način kako se to radi. Ali te paušalne ocene, onda priča jako brinemo o građanima i evo kuća će biti na putu, što naravno nije tačno, dakle, to su stvari koje onako pitko zvuče kad ih sad neko sluša, ali kad se pogledaju papiri, kad se pogleda sve šta je urađeno, onda, boga mi, to nije tačno. Dakle, da, uradili smo sve ovo što smo uradili do kraja 2019. Iskreno se nadam da će ovi dobri poslanici, prosto ljudi koji razumeju šta mi radimo, pomoći da ovi zakoni, dakle, se usvoje i da nakon toga možemo da realizujemo i gradimo sve one druge puteve koje sam ja možda pre 15-ak minuta takođe bila napomenula, odnosno nabrojala. Hvala, gospođo Mihajlović. Pravo na repliku ima Vjerica Radeta, izvolite. Logoreičnost Zorane Mihajlović nikako ne može nadomestiti argumente kojih zapravo nema. Kaže, glasat će za ovo poslanici koji nešto razumeju, znači ona misli da ja ne razumem i da mi ne razumemo. Nema veze kako bi moglo nekoga da dotakne nešto što kaže moralna Zorana Mihajlović. Ali problem jeste u tome što Zorana Mihajlović ovde kaže da ovo nisu njeni zakoni, nego zakoni Vlade Republike Srbije. To jeste problem, zato sam i rekla da su ovi predlozi poraz Vlade Republike Srbije koja drži Zoranu, Ane Brnabić pre svega, koja drži Zoranu i dalje na mestu ministra. Kaže Zorana Mihajlović da njeno ime niti bilo koga od članova njene porodice nije pomenuto u slučaju Miroljuba Jeftića i ovoj aferi, odnosno kriminalnim radnjama vezano za eksproprijaciju za brzu prugu za železnicu. E sad, ja kao diplomirani pravnik pitam Zoranu Mihajlović kako ona zna šta jeste ili nije pomenuto u toku ispitivanja tužioca dok je ispitivao ovog Miroljuba Jeftića. Da li to znači da je ona dobila tu informaciju i da je upravo zato što taj Jeftić jeste rekao da je delio s njom pare, odnosno njoj je davao više, da li se zbog toga pojavila informacija da će taj Jeftić možda da se nagodi sa tužilaštvom? Sad ste upravo malo pre rekli nešto što govori o tome da ste se umešali u ovaj krivični postupak, što nikako, apsolutno nikako, niko na ovom svetu ne bi smeo. Što se tiče toga kako se radilo dok smo mi, srpski radikali, bili u vlasti, da li se radilo bolje ili lošije, preporučujem, pitajte Aleksandra Vučića, ministra u tadašnjoj vladi, najmlađi ministar informisanja, i to mu je najbolji deo karijere. Hvala. Pravo na repliku, komentar, dr. Zorana Mihajlović, izvolite. Vidim da se vi mešate u istrage, ja se nikad ne mešam, ja znam tačno šta ja mogu, a šta ne mogu, ali advokat okrivljenog optužnika, kako se to već kaže, je to javno izjavio. A druga stvar, ponavljam još jedan puta, nadležne institucije treba da nam daju svima odgovore. Dakle, ja sam za mnoge stvari uvek tražila i pisala i nadležnim institucijama da za svaku stvar se daju odgovor, jer ja nisam bilo ko, nego sam član vlade i ne želim nikome da pravim nikakve probleme. Ali samo još jedna stvar, da, urađeno je zaista mnogo i to što je urađeno jeste rezultat, dakle, i politike Aleksandra Vučića i vlade Republike Srbije. I ponavljam još jedan puta, mi svi možemo da budemo ponosni, dakle, na ono što je urađeno do kraja 2019. i ovo što smo najavili za 2020. godinu u svim oblastima, pa i u oblasti infrastrukture. Sigurno će biti pitanja dalje drugih, pa ću odgovarati, ali samo sam želela ovde prosto da odgovorim, bar kratko. Hvala, gospođo Mihajlović. Vjerica Radeta, pravo na repliku, izvolite.
I Aleksandar Vučić i Vlada Republike Srbije svakako treba da budu ponosni na izgrađene koridore i mi srpski radikali nikada nismo rekli ništa loše što se tiče gradnje koridora. Naprotiv, rekli smo uvek da je to dobro, ali da nije dobro da autoputevi imaju rok, 2 godine garantni rok. Nije dobro da se 2 puta u Grdeličkoj klisuri ruši onaj potporni zid. Nije dobro da se 2 dana od otvaranja pojave pukotine na zidu. Nije dobro na putu. Nije dobro da se Behtel angažuje za 300 miliona evra više nego što bi to uradila kineska firma. Dakle, to je nešto što nije dobro i to je nešto što mi zameramo i to je nešto što pokazalo je vreme, sve može da ide vama na ruku, vama na dušu. A vi lično možete jedino da se ponosite tim tašnama od 1300 do 4500 dolara po komadu, možete da se ponosite brošem od 5000 evra, priveskom od 3000 evra, rukavicama koje koštaju koliki je jedan minimalac. I evo, predlažemo članovima Vlade Republike Srbije da više ne govore, lepše će da zvuči da ne govore, evo mi smo povećali minimalac i sad je minimalac 30.022 dinara, istina 7.000 dinara manje nego što je najniža potrošačka korpa, nego preporučujemo da sada, da bi ljudima lepše zvučalo, da kažu: ljudi, što se bunite, pa sada je minimalac malo manji nego što koštaju Zoranine rukavice. Hvala. Pravo na repliku, komentar, dr. Zorana Mihajlović, izvolite. Mislim, vi uporno nećete pričati o zakonima. Ja razumem da je vama jednostavnije da tako izlećete sa svojom pričom i baš simpatično to zvuči, tamo neko vaš to sluša i baš ste super. Ja ne znam čemu, kako je moguće da vas toliko inspirišem, da iz sebe iznesete ono najnegativnije što po meni žena može da iznese, ako tako mogu da se izrazim. Ali zaista govorite neistine, pogotovo govorite neistine recimo o tom Moravskom koridoru. Dakle, nikakva kineska kompanija nije ponudila, niti postoji bilo kakav sporazum, ugovor ili šta god to bilo, ne znam se o kojima vi pričate, ali opet to super zvuči. Američki ambasador i Zorana Mihajlović ukrali 300 miliona i onda se to tako vrti i tako dalje. Znači, prvo, to nije istina. Da ne kažem, to je laž. Drugo, ako vi želite da pričamo o mom ormanu, nije problem, samo nije mesto ovo, nego danas imamo 13 predloga zakona koji treba da nam pomognu da mi zaista učinimo sve što možemo u novom investicionom ciklusu koji je zaista pokretač privrede i sve ono za što se svi verovatno zalažemo i što svi želimo, a to je dakle da u ovoj zemlji se živi mnogo bolje i kvalitetnije nego što je to bilo ili nego što to jeste. Poseban zakon koji ste pomenuli, zašto opet poseban zakon, izvinjavam se, rekli ste to bili u nekom prvom možda obraćanju. Mi imamo poseban zakon i za Južni tok, niste protiv toga. Imamo i za Beograd na vodi, nisam čula da ste protiv toga. Dakle, imamo i za, između ostalog, i Moravski koridor. Prolazili smo, u pravu ste takođe kada govorite da imamo zakon o eksproprijaciji. Potpuno se slažem s vama, ali jednostavno taj zakon se još uvek nije promenio. Mi mislimo da on treba da se uskladi sa svim onim što mi danas živimo i da je to jedan od razloga zašto želimo da ubrzamo, dakle, rešavanje pitanja, imovinskih pitanja na svim ovim novim autoputevima. Ponavljam, to je najmanje 50.000 parcela. Vi to odlično znate, sami kažete da ste pravnik. Ja sam doktor ekonomskih nauka. Ali baš zbog toga donosimo ovakve zakone. Prema tome, još jedan puta molim da se vratimo na temu. Mi smo videli vaše amandmane, nisam mogla da zaključim iz amandmana šta vam tačno ne odgovara u zakonima i šta su zaista vaši konkretni predlozi kao vaše partije ili kao vas, nekoga ko jeste toliko toga uradio u svojoj pravnoj struci, zato što svuda piše briše se. Ali ajte sada da budemo konkretni, šta to sve u zakonima treba po vama promeniti da bi ti zakoni pomogli da građani i građanke Srbije dobiju što pre svoje puteve i svoje pruge ili još nekoliko aerodroma koje planiramo takođe da napravimo. Hvala. Pravo na repliku, Vjerica Radeta, izvolite. Pa evo, sad je Zorana Mihajlović izrekla laž.
Najpre, kroz svoju raspravu je jasno stavila do znanja da sam govorila i o predlozima zakona. Drugo, govorit ćemo više o predlozima zakona kada budemo govorili o amandmanima. Laž je da kroz naše amandmane ne može da se vidi. Kroz obrazloženje tog amandmana gde brišemo, tražimo brisanje svih predloga ovog prvog članova ovog prvog zakona. Ako ne znate doktora ekonomskih nauka, pitajte pravnike oko sebe, jer to jeste posao pravnika. Kako se izražava odnos prema zakonu za koji poslanici misle da ne treba da postoji u pravnom sistemu? Tako što se predlaže brisanje svakog člana pojedinačno. Zašto to radimo? Evo neka čuje ljudi koji gledaju ovu skupštinu. Pa ne može biti dobar zakon koji danas pokušavate 14. put da promenite. 14. izmena zakona i vi očekujete da mi sad našim amandmanima nešto tu uređujemo. Ne, taj osnovni zakon ne može da se popravi. I zato smo predložili to što vi niste razumeli, ali to je vaš problem što vi ne razumete. Kažete da ste vi naša inspiracija i da je ne znam šta negativno izašlo iz mene, a zašto bi negativno izašlo iz mene to što Zorana Mihajlović je u dilu sa Miroljubom Jeftićem koji je krao pare za eksproprijaciju. Je li to moj problem ili vaš? Nema ništa pozitivnije nego da narodni poslanik javnosti kaže sva saznanja o svakom članu vlade i naravno da pozove nadležne organe da konačno stave u razmatranje sve ovo o čemu mi pričamo već godinama i nije moja sramota i ništa moje negativno nije zato što su moje rukavice plaćene 300 dinara, a rukavice Zorane Mihajlović 30.000 dinara. Ja mislim da ta negativnost pripada njoj. Hvala. Zorana Mihajlović, pravo na repliku, komentar, izvolite. Opet ništa o zakonima, ali samo još jedan put, upravo zbog građana i građanki koji ovo gledaju, da se prosto objasni to pravno veliko umeće predstavnika partije koja se sada javljala, a to je da za svaki amandman koji postoji u zakonu, koji je Vlada Republike Srbije usvojila i došao pred parlament i pred poslanike i poslanice, dakle, ni jedno jedini argument ne postoji u predlogu ni jednog amandmana, jedino što se sa tako velikim pravnim umećem nalazi u amandmanima ove političke partije jeste dve reči ili reč i rečica briše se. Mi smo naravno kao odgovorna vlada i kao odgovorno ministarstvo pripremili odgovore na svaki amandman, vrlo detaljne, smatrajući da to možda može da pomogne da u nekim sledećim predlozima zakona od ove partije dođu konkretni predlozi. Samo toliko. Hvala. Po kom osnovu vi, gospođo, radite? Pa ništa vas nije uvredila, ništa sve... Pa nema više, mi možemo ovako do sutra ujutru. Pa ne, naravno, ne, nije problem, sve u redu, daću vam ja, ali ne slažete se, svi to vidimo, znamo, nema teških reči, problema, hvala Bogu, tako da, ajde, izvolite, ali ja bih da ovo privedemo kraju, izvolite. Ne znam čemu žurba, istina je, niste jutros imali kvorum, pa ste kasnili sat vremena zato što su neki poslanici očigledno bojkotovali Zoranu Mihajlović, pa ih je bilo 139 u sali, 129, a 126 glasalo za predloge zakona koje ona ovde predstavlja. E sad, da nama uskraćujete da govorimo da biste to nadomestili, ne ide. Zaista, mi smo ovde došli pripremljeni. To što Zorana Mihajlović ne razume, ja sam joj lepo rekla da konsultuje pravnike. Ona je, kaže, doktor nauka. Očigledno taj doktorat sa megatrenda ima neke posebne ovako oznake i posebne karakteristike, kao što je onaj profesor na tom megatrendu, nije važno. Kaže, tri puta, a vi niste skrenuli pažnju, poslanik iz ove partije.
ja sam narodni poslanik i svi mi, Srpske radikalne stranke, i ministar sa ovakvim potcenjivanjem ne sme da kaže ove partije. Ona ima problem sa partijom, jer je ona bila u G17, pa je bila u okviru DOS-a tamo, učestvovala u paljenju ove skupštine, nosila je labus u torbu, mi je se kao narodni poslanici sećamo, ne bi je prepoznali, znate, fizički bi je bilo teško prepoznati, tada nije imala para za sve ovo što sad na sebi radi, što je njen problem. I znači on i sada je u trenutno kod naprednjaka, pitanje je samo dana kad će obelodaniti ovo što planira, to valjda cela Srbija zna, i ona ima problem da izgovori ime svoje stranke, ali joj ne dozvoljavamo da nas naziva poslanicima one stranke, možda nas mrzi, može da nas ne znam šta, može meni u inat da kupi sutra da joj neko pokloni broš od 8.000 evra ako ima neki s kim još nije, s kim se utalila, ali da na taj način govori sa narodnim poslanicima, to joj nećemo dozvoliti ukoliko želite da normalno nastavimo rad. A ovom što je vreme, zaista sedi već sat vremena, nismo navikli da ovoliko poslanika iz vlasti sedi sat vremena, slobodno koristi vreme i izađi kao i do sada. Hvala. Ja, gospođa Mihajlović vas nije uvredila, niti je uvredila partiju. Da, daću vam ja naravno pravo na repliku, ali suština je to da vi sve vreme, znači ne govori se, ona govori o amandmanu, govori o zakonu, vi o nekim ličnim stvarima. Ne, ba niko to nije rekao, nego samo da se vratimo na zakon i amandman.